Sveti Nektarije Eginski. O skromnosti. Biti skroman znači biti zadovoljan onim što se ima, spokojno živjeti sa malo imanja što se ima i ne tražiti suvišno. Čovjek koji je zadovoljan i malim ostaje zadovoljan onim što ima i mirno živi od sopstvenog dohotka. Veliko je blago, rekoše oci, blago čašće sa skromnošću. Apostol Pavle skromnošću naziva imati hranu i pokrivalo. Sirah veli, život skromni poslenikov usladit će se. Božanska promisao ustrojila je skromnost i oskudicu za život, a čovjek je zaiskao raskoš i raznovrsnost jestiva, pa je prouzrokovao i razne vrste bolesti. Skromnost znači imati onoliko koliko je potrebno. Pavle zapoveda skromnost sa blagočašćem. Kliment Aleksandrijski kaže o skromnosti. Skromnost je življenje koje se zadovoljava onim što je nužno i koje može onima koji tako žive priobresti blaženi život. Jer ko živi u skromnosti, nikakve se promene ne boji. Skromnost, kaže božanstveni Zlatousti, i hrana je i naslada i zdravlje. Skroman je čovjek blažen jer se ničega ne lišava. Skroman je blizak Bogu kao onaj koji ništa ne potrebuje. Skroman je srećan kao onaj koji ne traži da dobije ono što mu nedostaje. Skroman poznaje dobro i čestito i ne traži u raskoši uživanje. Skroman u životu je mudroljubiv i jede tek da bi živeo. Skroman se podvignuo da bi vladao sobom i stupao putem vrline. Platon o skromnosti ovo kaže: skromnost, savršenstvo sticanja dobara, življenje u kom oni koji to imaju sami sobom vladaju.